i drugari. Jel mogu tako da kažem? Ceca i deca. Ceca i deca. Mm. Dobro jutro. Dobro jutro. Možemo da se predstavimo? Hoćeš ti, Svetlana? Može, evo ovako. Znači, ovo su deca konkretno iz osnovne škole Jelena Ćetković iz odeljenja 603. Znači, ovo je Iva Sretenović, Isidora Milošević, Sara Krstić i Nevena Živanov. One su bile... Ti, Iva, slučajno prezivate isto? Ne, ona je moja ćerka. Inače su sve đaci osnovne škole Jelena Ćetković. A takođe u ovom projektu je učestvovala i škola Veljko Dugošević, tako da su one jedna od ove dve škole sa Zvezdare. Projekat se zove Pričam ti priču. Kakvu priču? Priča. One pričaju dramske priče, znači s tim što akcenat ovog projekta i nije bio toliko da naš finalni proizvod budu same predstave, već da one tokom ovog procesa nešto nauče, imamo naravno i dečaka, mada imamo više devojčica, i da deca usvoje neka osnovna znanja o samom, da kažem, dramskoj umetnosti, ali i da se vrate knjizi. To je bila, dakle, neka inicijalna ideja ovog projekta. Projekat je inače organizovan od strane Prijatelja dece Zvezdare, Sonja Stamenović i Prijatelji dece Zvezdare. Koja nam je bila prošle subote ovde. Da. Su, da kažem, pisali taj projekat. Projekat je podržan od Ministarstva, naravno, kulture. Tako da, sve u svemu, divna je ovako bila radionica, divno je bilo raditi sa decom. Otprilike 2,5-3 meseca smo aktivno radili. Milica Piletić, dramaturg, Tijana Janković, glumica, i ja, takođe kao glumica, smo bili voditelji radionice i realizovali smo zaista ne baš tako mali posao, zato što smo imali otprilike 60 dece, što uopšte nije tako malo, koju treba uklopiti sa svim njihovim obavezama, sa njihovim školama, pismenim zadacima. Znam, ja to, prošle subote smo ovde imali hor od 40 dece. Da, i to je stvarno bio onako veliki uspeh. Ono što je ideja ovog projekta je, dakle, da, zašto? Zato što ovde u ovom projektu je, za razliku od drugih dramskih radionica, vladala demokratija. One su same izabrale šta ćemo mi raditi. To je, mislim, suštinska razlika. Jel možemo sad da vas prekinem, da dodate mikrofon Ivi, pa da pitam nešto? Ajde, Ivo. Je li tačno da je bila demokratija? Kako je bilo raditi s mamom? Pa onako, bilo je čudno. Mislim, mi smo već onako ranije radile za neka takmičenja u recitovanju, ali smo prvi put ovako radili. Sada mi da okrećeš to da se ne bi čula šuškanje. Ali smo prvi put ovako radili, izabrali smo mi sami jedan kao horror film Carrie. Je li bila teška uloga? Pa jeste, zato što treba i da pokažem i njen, pošto ona je tužna i uznemirena i kasnije i besna, tako da je bilo teško to sve. Dodaj mikrofon dalje, idemo brzo. Pitanje za tebe, vrlo teško, kome si mahala malo pre u kameru? Mami i tati. Jel te gledaš? A jesu pratili ovo što si radila sa Svetlanom? Šta kažu? Pa, kažu da nisam loša. To je dobro. Jesu oni uvek najkritičniji od svih? Jel te najviše kritikuju roditelji? Mene da. Inače, i njen brat učestvuje. On nam je jedan od malobrojnih dečaka. Znači, porodično. Da, da. Da. Kako je bilo? Bilo je super. Mislim, volim ekipu s kojom radim i meni je mnogo zabavno. Dobro, idemo mikrofon dalje. Idemo, Sari. Šta ste vas dve radile na ovom projektu? Sara, konkretno. Pa, radile smo, mislim, bilo najviše da možemo da lakše izrazimo osećanja, da ih izdvojimo, jer je to bio jedan od najtežih. A ti si bila negativac, jel da? Da. Kako je bilo igrati negativac? Ovde si nasmejana, a tamo? Pa, veoma teško, s obzirom da... Da zasmejavaju. Da. Da, šalim se, ali stvarno njena uloga jeste zahtevna i vine. Mislim, svaka je na svoj način. One imaju otprilike podjednake zadatke, ali njena je stvarno zahtevna zato što mora da pokaže te emocije nekog nasilnika u školi, sa čim se one zaista ponekad i susreću. Nevena? Dobro, mikrofon ide dalje. Nevena, Nevena, kako je o tebi bilo i kako si se snašla u ulozi novinarke? Ajde da čujem. Pa, dobro, trudila sam se da to bude što jasnije i da što više liči na inače novinare, da pokušam nekako da ponašam. Dobro, na šta liče tebi novinari? Pravo pitanje. Pa... Ozbiljno su preneli. Da, ozbiljni su i jasno govore. Eto. Hoće mi moći da vidimo negde, zadrži mikrofon kod sebe, pošto ću te nešto zamoliti da uradiš na kraju. Hoćemo mi moći da vidimo vas negde još nekad, nekako? Pa, u ovom sastavu, kako da vam kažem, ne znam, mi ćemo to svakako snimiti i ostaće to zabeleženo, pre svega njima za uspomenu. Doći će nam roditelji. Znači, sam nastup je upriličen 16. decembra u Pan teatru od 17.30 i 18.30 njihova grupa.
Sjajno. Gledat ćemo vas. Mi, nama uskoro dolazi jedan ozbiljan glumac u studio, odmah posle vas. Ne znam šta ćemo pustiti sada između vas. Rekao bih da je vremenska prognoza i Nevena, molim te sada da kao pravi novinar najaviš vremensku prognozu. Sada ćete gledati vremensku prognozu. Jasno.